Kako ste? A dobro sam. Da. Moram da vam se zahvalim što ste ovde. I ja sam i bio na Fashion Weeku i pričao sam tamo sad i što je ružan ovaj izraz, ovaj strani, na tom susretu, nedelji mode, u ovom kontekstu i kažu da je to veče posvećeno Angelini bilo najemotivnije. Daj ti malo. Strašno je pričati uopšte, grozna su ove situacije. Meni, mislim, a opet znam od nekih roditelja iz škole posredstvom da pretpostavljam da to važi za vas, da vam fali da vam se ljudi obraćaju i da se osjećate izopšteni nakon tragedije koja se desila, jer je ljudima teško da pričaju, ne znam šta da kažu, ne znam, neće da vas rasplakuju, mislim, ne može nama biti teže nego vama, i onda je teško uskladiti sve to. Ja želim da vas pitam kako ste, a kad vas pitam kako ste, zvučim samo i sebi kao kreten. Kako se držite? Znači što, pravo, svaki put kad neko pita tebe kako si, ja, eto, u trenutku zastanem sa što zaista, da kažem dobro sam. Ne može. Ne mogu. A s druge strane, sve što se dešava oko naše porodice i u ime našeg deteta, ja ne mogu da kažem da nisam dobro, zato što sva ta energija, sve te ljudi koji su ušli u naš život, nam, kako da vam kažem, daje smisao i volju. I vukuva se iz tunela. Da, izvlače nas, bukvalno tako. I naša odgovornost prema tim ljudima daje nam snagu da mi ujutru ustanem i da krenem. Nekako dalje. Sad ću da se vratim na onu temu. Meni su rekli sve moje kolege tamo na Beogradskoj nedelji mode da je to bilo jedno od najznačajnijih, najemotivnijih, najvećih večeri Beogradske nedelje mode od kad postoji. I suze, i radost, i smeh, i ljubav, i kreacija, i mladost, i bezvremenska ljubav na jednom mestu, a sve posvećeno Angelini. Svaka vam čast. Hvala i jeste, upravo ste za nas kao san, zato što mi sanjamo njene snove i ovo ostvarenje tog jednog sna, da ona ima svoju reviju, je upravo desilo na nedelji mode 12. aprila. Sve je bilo veličanstveno. Emocije su od tuge do ponosa, praćene suzama. I tako smo to veče, sljedeće veče, jutro je vrlo upečatljivo. Kada smo se probudili, ja obično ranije ustajem, supruga se probudila i prve reči koje mi je izgovorila bile su, pa kaže, da li si ti svesna šta se desilo? Razumete, to sve govori. To je prosto nevjerovatno. Da li je to moguće? A sve to za nekih 4 meseca od jedne male molbice da neko se pojavi i jednu haljinu oživi od njenih kreacija. Tako da mi verujemo nije bez njene pomoći. Sve je dozvolo. I sve nas vodi nekim putem koji mi nismo planirali zaista. I sve sada što se dešava, mi ništa bukvalno ne planiramo, idemo samo za njom, emocijama, idemo s tom njenom kreativnošću, ljubavlju i nošeni dobrim emocijama ljudi i to se bukvalno kao san dešava. Ako postoji način da se taj bol nekako artikuliše, onda je to ovo. I ta fondacija koja ima namjeru... Molim te, nemoj da pređeš na fondaciju, ja moram još malo o toj ljubavi. Ja moram još malo o toj ljubavi. Gledam Nataliju. Natalija, ja ne znam... Kako bi vam sad pružio ljubav odavde? Sa kojom emocijom vi slušate ovaj sad razgovor? I ja vam se zahvaljujem što ste primer, nažalost, roditelja u situaciji da pokažete da ljubav nikada ne prestaje. To ne mogu. Već. Da. Ono što hoću da vas pitam, a to sam negde pročitao i to mi je... I to sam siguran da je tako. I ja pretpostavljam da i zbog toga radite to, da što više komunicirate sa njenim delom, vi nastavljate da komunicirate i sa njom. Ona je tu sa vama. I vi često govorite da i sada u nekim jutarnjim razgovorima neke misli se razmene i neke emocije se razmene. Iako nedostaje da vas ponekad u vašim razmiricama, ona kaže, budite dobri. Vas dvoje, da budete dobri i da se ponašate fino kako treba. Je li ovo način da što duže
I meni se čini, i meni se, eto, vi, ti ljudi, nažalost, koji su postradali usred svega onoga, ovaj zlog sveta i ove naše zle sredine, nam pokazujete kako ljubav ne prolazi. I kako ne nestaje. I na bolan, i na ljudski način, ali ona ne mora da nestane, iako je ta sudbina zla tako kako jeste. Ja moram samo da kažem kratko, vezano za taj razgovor sa Angelinom, pošto sam počeo da pišem stihove, imam desetak lepih pesama, mislim. Jedna od pesama je razgovor sa očima njenim. Jer dan se završava i počinje molitvom. I ta molitva je upućena njoj, pošto je u naručju gospodnjem da zamoli Boga da nam pomogne. I tako mi se rodila ideja da napravim pesmu koja se zove Razgovor sa očima njenim. I pesma je već urađena, muzički deo, aranžman, tako da demo snimak postoji i to će biti i pesma i stihovi. Zaista mi oboje se njoj obraćamo i vrlo dobro si, Boško, primetio da postoji uvek neki, mi smo vrlo istančanih sad nerva, živaca i desi se nekad neka varnica između nas i onda je najlakši način da brzo pređem preko toga jeste, mi nemamo pravo, ti znaš kako bi Angelina reagovala na to i šta bi nam sad rekla i to je sve kraj. Znači imamo obavezu prema njoj da negujemo njenu dobrotu, njen način života i sada njenu kreativnost i to je, ja mislim, slažit ćeš se sa mnom uvek kod nas. Rešavaju se problemi i sada kad je fizički odsutna, rešavamo probleme s njenom pomoću. Ja bih nastavimo dobroti, zato što i čarobno je čarobno, čarobno, šta može bude sada čarobno, ali jeste dirljivo što je čitava ta priča toliko čista. Vi ste, ako se ne varam, u jednom intervju pomenuli njene crteže i zamolili da se neko time pozabavi, pa je došlo ono veče sa haljinom, a sad se to pretvara u priču o dobroti, o priču o fondaciji koja će pomagati i njenim drugaricama iz odeljenja da imaju haljine za matursko veče i deci bez roditeljskog staranja i svim ugroženim devojčicama da imaju šansu. Ta priča o dobroti je meni strašno dirljiva, a jednako mi je dirljivo to da vi zapravo pojma niste imali koliko su ti njeni radovi dobri. Kako ste to saznali? A znate kako, za nas je to bilo normalno. Naše dete, ona je tako od malih nogu i ti to doživljavaš kao, no, svakodnevna stvar. Da, svakodnevna stvar, apsolutno. Tako da nismo nekako, nismo predavali tom posebno. Znači, znate još zašto? Zato što i Angelina, ona je takva bila, ona i nikad nije predavala nečemu neku veliku značaj ili pompeju. Za nju je to sve u redu. Ona postave sebi cilj, ide do njega, dođe, uradi i ona zadovoljna i to je to. Njoj nikad nije bilo potrebno neke posebne priznanja, nagrade. To je prosto ona, tako. Tako da, valjda za to što ona je bila takva, nikad ni mi nismo predavali. Znači, to je to što njoj nije bilo u tom potrebe. Jako samo zadovoljna osoba. Da. I ja sam uzimala baš primjer od nje za to. Da. Vaš primjer i to što vi sada radite za Angelinu može da nekako poduči sve oko vas, da obrate pažnju i da ne smatraju da je svakodnevno to što njihova deca rade, da ih podrže kao što ćete vi sada podržati mnoge ljude zbog Angeline i da to bude vaša misija. Vas je stvarno sudbina stavila na veliki test. I ja se ne slažem s tim da Bog najviše brusi ljude koje najviše vole, jer nekako nam nikada ne bi dodelio tu situaciju koju nam dodeljuje, ali vi jeste jedni od najhrabrijih od nas. Jeste li očekivali, evo sad da malo izađem da bi mogo da progovorim koju rečenicu, moram nešto drugo osim emocija, da će ti njeni radovi biti prepoznati sa najviših instanci kao vanredni. Spominje se Dior.
se spominju domaći kreatori, pa se spominju oni koji ovde najbolje rade svoje poslove, koji kada su videli crtež, oni su rekli, izvinite, ali ovo je stvarno nešto vanserijski. Pa ne znam šta bi vam rekla sad. Mi smo to već ispominjali da i kad mi nismo bili svesni... Mogu nešto da vam pomognem samo? Ovde, ovako, ovo da sklonim. Prekrila je Marama mikrofon, pa se ne čujete dobro. Marama je prekrila mikrofon, pa će samo ovde. E, tako, e, sad se čuje sve. Izvolite. Ovo je, tako da kažem, veličina njenog talenta. Zato što ona nije bila samo ovom talentovana. Ona jeste umetnička duša, ali ona je svašta nešto radila, tako da mi nismo postavljali neki poseban akcent na to. I tek posle, nažalost, kad su nam dobili komentare, što vi kažete, od ljudi koji su u tome zaista profesionalci, onda smo tek shvatili koliki je ona u stvari bila talent. Da. Ono što moram da vas pitam, vi ste iz Ukrajine, je li tako? Anđelko je odavde, ovdašnji naš. Kako ste se vas dvoje upoznali? Pa, upoznali smo se u Ukrajini 2002. godine. Ja sam tamo radio, ona je tamo studirala u Kijevu i tako je to Bog spojio nas. Tamo nam se rodila Marija. Angelina se rodila u Podgorici. Tako da smo baš onako mešoviti. Na koga je Angelina najviše nasledila talent? Ja znam da će se svako od vas uzeti za ponešto. I sigurno da sada kada gledate onako s ponosom kad pričate, kažete, ovo je na mene, ovo je na mene. Ja sam ovo, ovde sam ja ugradio najviše. Ja sam skromna. Nema dileme da je na mene. Ja verujem da ona većinom sama na sebi. Samo na sebi. Jeste, mislim, hvala Bogu da je uzela od nas sigurno nešto i najbolje, nešto i nije, ali ona bila sama za sebe, zaista. Uzela je od odvoje, ali je ona ipak sama za sebe. Neverovatan talent u svemu. I kako ste rekli, niko to nije od nas nije ocenio tako. Da. Do ljudi koji su profesionalci u svom poslu i kažu pa to ovo nije moguće, ovo je nevjerovatno, mi ljudi godinama to radimo. Ona je toliko uradila to izvanredno da mi možemo samo na jednom crtežu da radimo, jedna firma ozbiljna, na jednom crtežu može da radi godinu dana, da razne delove odeće, kreira, šije i tako dalje. Mi onako gledamo kao nestručni u tom poslu i ponosno naravno razmišljamo o tome i istina je to, što se tiče pomoći drugim ljudima, to je opet neka misija koju nam je ona dodelila kroz tu jednu haljinu, odnosno ne jedna, nego već 30 ima napravljeno. Ta misija je zaista nevjerovatna, čarobna, da mi sa jednom malom željom da svi koji su se javili dobiju jedan deo posla, da napravimo neka tri, da kažem, događaja. Prvi je bio 17. marta, sada 12. je bila revija uživo, odnosno sa nošenjem haljina. A treća je da uposlimo i ostatak kreatora koji će biti za maturante. I ja sam isto kreator. Ja sam ovaj bio nekako, malo sam zavideo ovima zato što zašto me niko nije zvao, a hteo sam da uzmem učešće. Izvolite, evo imate šansu. Jer sam video kod moje prijateljice Marije Tarlić, sam video i crtež i video sam kako je to radila i to kako je izgledalo na pisi. Tako da, eto, ja se sam nudim. Evo, ja ću vam uručiti jedno pismo koje sam danas dobio. Ajde. Evo, pročitajte ga i pokažite. Gospođa iz Titela moli za jednu devojčicu koja nema roditelje, pošto je čula za našu akciju, da sa njoj sašijemo haljinu. Naravno, sa zadovoljstvom. Evo, ja predajem vama i vi ćete je sašiti. Hoću, naravno. Evo, hvala vam puno za ovaj... Jedino ću morati poslije da uzmem kopiju da mi ostane da se javim, tako da... Ja ovo podrazumevam kao da sam dobio poziv. Dobili ste zadatak, a ja ću vam udati. Samo mi recite koji je datum, kada to treba... Mi treba oko 20. maja. Do 20. maja je sve završeno. Ono što hoću da vas pitam sada, kada je Marija u pitanju, kako ona? Kako vi sa njom? Kako se drži? Kako... Evo, mama, kaži. Pa, znate kako je Marija... Marija koji razred sada? Marija je prva godina fakulteta. Prva godina fakulteta. Da, mislim... Znači, oni su... Jako bliski su bili. Oni su bili opora i stup jedno drugo. Toliko su dopunjavali se i volili se da...
Ja mislim da ne postoje reči da se to, o tome može da se kaže koliko je to. I naravno da oni su uvijek tako pričali gledajući neku budućnost kao deca, da eto, neće biti ni mama ni tati jednog dana, oni su tu jedno za drugu i toliko su spremali različite planova zajedničkih za svoju neku budućnost, da zajedno nešto rade. To što oni obe imaju tako preduzetnički duh i zajedno uvijek planirali neke akcije zajedničke, da sad ajde pravimo ovo, pa ovo. Sad su htjeli da pravi, idu u akciju pravljenja torba. Mm-hmm. Zato Angelina je nacrtala taj logo koji sad mi koristim za fondaciju i to. Da vas pitam samo nešto, izvinite što vas prekidam. Angelina je u tom trenutku kada sve to crta i da kada sve to pravi bila šesti i sedmi razred. Da. Deset godina. Na nesreću to odeljenje, deset, pa moglo je da bude i drugo, tako sam nekako. Da, apsolutno. Da, ovaj... Ja vam želim da što duže komunicirate i da što duže tu ljubav nekako obdržavate, jer imam utisak, sreo sam i Andrijinu mamu, pa evo sad srećem i vas. Imam utisak da to što trenutno, nažalost, zbog tako sudbine nije sa vama, da je ona tu i da sigurno nekako i poruke i ljubav i nastojanja i sve vaše planove da nekako to baštinite, taj njen talenat i to sve što je radila da biste što duže ostali zajedno, da ona to vidi i da to osjeća. A mi učimo iz vašeg primjera. Hvala vam puno. Tako i jeste. Obaveza je tako. Jeste tako. Baštinimo to što je ona ostavila nama u nasljedstvo i znajući njenu perfekciju i jasnost u svemu, znamo da nas ona podržava, ali nas podržava samo u onim stvarima koje su dobre. Jer je ona uvek voljela da pomaže druge i bukvalno mi samo nastavljamo njenu misiju koja je završena u 14. godini života. I tako da do kraja naših života to je naš život i naš cilj da stalno je ona u našem životu kroz Haljine i druge njene projekte. A pomoć drugima, to se podrazumeva jer je ona bila takva i mi se time zaista ponosimo, tako osjećamo. Ona je uvek tu zato što sve što radimo osjećamo njenu pomoć. Ona je, kako reče jedna novinarka, Angelina je na ramenu, zato se to tako i tako desilo jer smo nešto imali neki mali nejasnost problem da jednog čovjeka sretnemo. Kaže, ovo njega ne možemo naći, ko zna kad. Mm-hmm. Krenuli smo zajedno, taj čovjek se pojavi ispred nas. Ona kaže, pa sve je lako kad je Angelina tu. Da, ti je znakovi. I nemam dobar izraz, ali samo razmišljam o tome, Bože, ove ljudi, nema besa, nema ogorča. Sigurno ima. Sigurno ima. Ali to što ste na prvo mesto stavili plemenitost i dobrotu i ljubav i lepotu je stvarno fascinantno. Hvala. Kada se opraštate s ljudima, šta vam prije, šta vam ne prije, a šta vam prije kad vam ljudi kažu budite dobro, držite se te neke fraze ili ima nešto što vam se može reći na rastanku, a da vam stvarno prije, a ne da prosipamo? Ništa ne prije bolje nego zagrljaj. Ne treba ništa da se kaže. To je lako. Možeš jedno. Onda se grlimo. Sve najbolje. Hvala. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.